Dobro, došli u novi video. U ovome videu ću vam pokazat moji crteži. Inače, ja jako volim crtat automobile, kombije i tako dalje. U ovome videu sam odlučio da vam pokažem nekih par mojih auta koji sam sam nacrto. Znači, ovo mi niko nije pomagao, sam sam ovo nacrto, tako da ima ih samo 1, 2, 3, 4, 5 automobila koje ću vam ja pokazat. Prvi automobil je Opel Vectra. Taj auto mi je najdraži, tako da sam njega izabrao prvog. Ovo sam nacrto juče, tako da evo možete pogledat kako to izgleda. Trebalo mi je stvarno dosta dugo da to nacrtam, jer stvarno po me nije to lako. Sljedeći auto, to sam sad nacrtao, je Audi A3. Znači, novi novcati Audi A3 iz 2017. godine, ne piše, nisam to napisao, ali nema veze. Evo, možete isto tako pogledati malo kako izgleda. Ono auto je okej. Tako da, idemo dalje. Sljedeći auto je Hyundai Santa Fe. To je, da li je Hyundai? Je, ne, koji je? Da, je, Hyundai Santa Fe, mislim da je. Evo, možete pogledat. Tako da, I idemo na zadnji aut, ne, imamo još dva auta. Ovaj auto je Porsche 911. Taj auto mi je ono nekako dosta lijepi, pa sam njega izabrao za nacrtat. I zadnji auto je legendarni auto Mercedes E970 CDI. Njega sam izabrao zato što u stvarnom životu moj tata vozi Mercedes. Evo, mogu vam pokazat sliku. Samo malo. Samo malo. Evo, to je taj Mercedes, srebrni, ali ono, dosta lijep auto, tako da sam njega izabrao, tako da, evo, možete malo pogledat, nije baš najbolje, ali eto, trudim se. Tako da, ako vam se svidio ovaj video, ja se stvarno daje, ako je slobodno, nabacite taj like, subscribeajte se i komentirajte koji vam je po vama najdraži auto i najljepši. Tako da, do tada, čao, poj, prijatelji moji, i vidimo se u idućem videu, do tada, pozdrav!